A dobro, da, kad računam da je polica i polica mora ležati. Znači onda ja mogu tu ovako ići. Dobro. E sad ćemo vidjeti čini tika. Dobro. Gdje su oni čekići? Ono ga tamo. Evo pa ovaj čak nije otvoren. Sad ću vidjeti. Evo, kao što vidite, stavlja se tipla da se stavi polica. Jedna mala polica za antenu i za receiver. Oho. Dobro. Ništa, što vam kažem. Ok, to ću sa šaraf cigarom. Samo ne znam da sam i šaraf cigari. Čaraf cigari. A sad će biti malo izezno što to zona paravi. Nadam se da je to taj. Ne znam. To buš uci noći, taj mogu. Ne. Koji bi to bilo čekao? Čekaj da si vidim ovog. Ubić mi lakše. Dun. A to baš je za čudna liga svata. A to je taj liga. Ja sam cijelo kabel. Stvarno? Zapravo ja sam mogu metnuti ovaj dodatak. Da se ne zafrkavam, gdje je se taj dodatak?
Ima, a sad će biti veselo. Veselo, veselo, zavrci. To će mi trebati centimetra, mora biti. Znači 24 bi trebalo biti u tog šarafa 24 razdobljeno 24 u tog šarafa. Ili na onu drugu stranu, prema štoku od vrata, 24 izmjeri. Ne smijem tu stranu tu. Ne znam koliko je duboko. Daj da li će ti malo sada. Daj ovako, primi i drži. Čekaj. Ovo ga. I drži tu da ti se ne izvuče. Ravno ti mora biti goga. Pa je. Mamo ti ok, spusti. Još. Dobar. I ovako drži tu svoje strane. Onda ćem da ja paša da stignu. Čekaj, šta je to tako oštro? Nešto bi mi baš trebalo oštro. Što mi bi bilo povuka samo crtu. Ovo. Dobro da vidim kak ste vidimo. Dobro. I sad samo bi mi trebalo da vidim da li je to to. Je li to ravno? Znači, on bi mi trebalo vidjeti koliko ja vidim. E sad imam. Aha, ono bi mi trebalo biti u ravnini. U ramenu mi je trebao biti. Evo. Znači, u ramenu je jedan sa drugim šarafom. Evo, a to ti je to. Jel je? Je. Ajde. Dobro, onda idem bušit. Tu još malo si samo povuci dolje, da imaš, evo ga ovak. Gle, ovo je tu da... Točno ti je, da. Dobro, ali... Evo ga ovak. Ispočemo ga. Je, točno je 24. Ali ravno, gle, ovo. Je, ravno ti je, gle. Ovako mora biti. Pa znam, pa ravno ti je, gle. Tako ovaj centimetar stoji pri, metar zapravo stoji pri... Dobro, ok. Hefta, nemo, to ti je to. Dobro. Da ne bude isto ko ono kad smo sat. A sat je zajedno sorta. Makar i ove police se nekim boga prosto malo za. Za jebano.
A vidjet ćemo se što to je bilo. Jesam jela kažu ljubavim? Jesi. Sebi? Mhm. Dobro. Ali ove podnice su zeznute, a ove druge će biti lakše, ali imaju svoju kljovu. Ova tipla bila manja od kada ne možda manja od ove same vidite što sve isto tipla što ne znam ne da čak i manja kad je ova ušla ova na ulazi pa maj to je isto tipa maj kaj je e čekaj samo malo da vidim nešto je to polica Aha, mogu da je malo mrvicu. Ovo još prodlužit. Ovo malo. Ne bi bilo. Lakše mi je pogledat onda. Daj mi receiver je tamo negdje, je li? Receiver, da. Daj mi da ovo. Evo ti. Čekaj, znači ću ja tamo. Na pačke si ga stavio. Neći ima nam pačka sva. Aha, nisi.
A da joj kri... Prekratka je. Daj mi ono za internet. Pa ću njom postaviti. Dobro, daj. Da. Pa ćemo tu doma medan za nešto drugo, medan u kuhinji, pa će medan za medan. Evo ljudi, budete vidjeli drugom policu, montiramo. Pa ćemo vidjeti, pa ćemo se zalaupat. Da jače ovaj sad. Pa ćemo vidjeti, tu mislim da bi ta, pa čak i da antena ide gore na receiver, nije toliko. Jer kažem ovaj... A to je da ne znam, umo zamontirali onda ovaj tebi za... Evo ova ima, ova je još bolja. Tako će sad sve kupovati. Ima i sve. O, ima čavljeće, ima. Ova je tri put bolja. Samo kako... Čekaj samo da ja vidim. Ova se vela na takaru. Samo se... Aha, ona se šta? Mislim šrafa, unutra valjda ima. Ovo je još bolje. Ali tu ide onda gomila šrafa. Znaš šta, ova će biti čak i bolja. Jer će moć preko njega uši. Neće mi biti zeznuto. Odlično, ovo će biti bolje. Samo da vidim nešto, molim te. Čekaj, da vidim. Ne, ovo ima svoje šrafe. Dobro, znam. Kako se to postavlja? Tako, kako si rekao? Ono se okrene, ovo ti se okrene. Dobro. Čekaj, ovako ti se stavlja i ona ti se dok ti se stavi samo ovako složi unutra. Dobro. Znači najprije ovo moraš staviti na zid. Dobro. Onda ćemo tako i kupovati. Mislim da je i veća ova. Mislim da je taj. Da. Budemo otići u Kaufland pa ćemo kupiti još dvije takve. A ovo je, ne znam, to ćemo smetnuti, ne znam, čak... Može za hranu, za te stvari. Znači ćemo vidjeti, da, sad samo tražimo ovaj dodatak od šrafima. Jesi mi jeo kadru ne bavi? Ajde, hoćeš snimat, rekla si da hoćeš snimat. Jesam, jesi, u kadru si. Dobro, ima zraka pored mene. A u kadru si? Dobro, ja ću vidjet. Ne možeš drugačije neki kad si na minus 5. Dobro, okej. Eto na minus 5. Kako mi je sad čudno bez malog. Kako se zove tako? Što
Imaš udarnu. Znam, ne da imam udarnu. Okej. Dakle, dobro, pardon, moj meni da odnosim tu stavom piju, a je, kako tu ide, tu ide, pa ne mora baš puno, jedan, dva, pa sve ovo što ima, on ima svojića. Ovo je znam riba, ali gledam kako on ima čalića. Kužiš. Zapravo dva. To ti ide na ovu policu. To ti ide ispod, kužiš. Da. Da, moram biš rafit. Da će mi biti lakše. Iako onda znam da je ravno. Kužiš, i će samo... Manje mi je imam, to manje mi imam. Dobro. Dobro. E, kad ga ovo mogu još malo stisnuti, tako će ostati. Dobro. O, super. Ovo je triput bolja stvar. To samo buši, džum, džum, džum. Ne vidimo. E, ovo je dušo dalo. Sada sam vidio da nije malo. Vidim kako to išlo uopće, kako. Opet na materijal ne izroknem. Dobro. Isto ću sad odmah tiplat, da mi se ne izmakne. I sad moram naći tiple
I tako šarafci, šaraf. Mislim da bi i ova tipla jedna ništa nije radila kada. Ma ja imam tipu po koć. A ne znam da imam. Imam manje. Proba, da se razumimo. Da, draga. Da. Tako. Da, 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 sve šta si se napravio. Nikaj nisi napravio. Ne, ne, dobro, dobro, jesam. Dobro. Ideš da sad tu. Evo, ovo bi bilo zgodno ovako napraviti, ko stepenica. Šta kod? Da, samo tu treba možda poljetiti, da je čošće. Da. A, nije, te je nama. Čekaj da imam manje tipa. Možda. Tako. Ma kupujem manje tipa. Tako.
To. To je jako veliki.
Houston, da. Tako bi to išlo. I još jednu policu za aparat i to je to. Rupa je dobra, ali ne treba. Tako. Još bolje. Što? Ništa, pogledaj kako bi ovo izgledalo kad bi bilo na zidu. Da, samo treba to onda kupiti drvo fiks i to polijepiti ili nekakve male tiple i to jedno s drugo da šrafir bude jako. Ništa, ništa. Šta me plažiš, Šović? I onda jedno. Čekaj. Vjerovno, je. Samo. Ne, mislim da ti ovo ide dolje. Čekaj. Ne, ne. Da, morat ću vam malo ovdje. Ne, ne ide mi dole, jer mi rupe gore gore za vas. Kak? Evo ti. Rupe su mi s gornje strane, krivo sam za šrafe, e, tak. Je, dobro je. Čekaj da vidim s ove strane samo. Dobro je, samo što bi trebalo drugačije da se šrafite. Jel ti na opačke stoji?
ovo što ti je lice, to ti... Dobro, lice je gore, dole, nebitno. Jer šraf uđe unutra i on je prekriven. Znaš. Neće šraf i nebi uvijek. Pa dobro, ali ružno ti izgleda kao stojiš mu gledaš. Neko gleda... Dobro, bo sada šraf od gornje. Da. To ti govorim. Lice ide na lice, naliči ne naliči. To ti govorim. Gledam da, da li ona ravna, kao da je? Pa je ravna, jak si... Samo što si napak zašrapio. Ali uglavnom dobro je. Ravna je. Ravna je, samo je treba čakaj da ne puta. Zašto na drugu stranu? Pa zato što ti je... Dobro, ja ću ja krenut, ali šrafi gore ili dole ne moraju se vidjeti. Ti bi da se vidio zola šrafin. Mislim, nije meni frka, ali... Kak god oć... Šrafi gore idu dobro. Kako god, ja ću ti ovo krenut, kak se... Kak šrafa je. Ja ću ti okrenut, kad to koje ti insistiraš na tim šrafima, ja ću ti okrenut tebe, ja je okreću. Pa ne insistiram na ovo kako je pravilno. A sve je jednako i ovako i onako. No, dobro. Dun. No, da. Da. Rekli bi toliko o tome. Čovjek bude sretno. Zidovi su veselje, pravo. Moram... Da, budu se. Budu se. Ja ću da sad ovako napraviti. Kaj? Niš. Ovo ovako. Ja. Da. Ljudi, dok ja vam jedem od sina kekse.
Da. Samo te ne vrem pomahnuti. Čekaj, mogu pomoditi. Ovo čvrsto primiti i ovako nasloniti. Ajde, idemo. O, Bože. Idemo. O, Bože, hvala ti. Što? Ups. Uplaši me. Da, ljudi dragi, imamo neke čudne duhove u kući koje ruše stvari. Da, tako. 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 Evo ga. Da. Čekaj, sad moram. Pa čak i ne treba. Ništa lijepiti, može, za sad može ovak na mašini staviti, a kasnije će se s vremenom na zid staviti. Sad još dok je mašina, tu može na mašini ovak lijepo biti, da ne bude mašina stalno razbacana. I tu se može i raditi, jel, na ovom dijelu. Nešto mi pao na pamet sad. Dobro, kasnije ću. Šta sad tu napred, sad mi se tipla zatiplala. Kaj? Sad znam što ćemo praviti, kako će ti tu skinut. Malo će proširiti i šera. Mašina ne bi toliko smetala i toliko mjesta zauzimala. To bi onda bila tako lijepo uredno stajalo i moglo bi tako stajat. Pa ne znam. Što mi je ovo sad? Jerem ti šaraf. Sad je to... Znam tu najde vrati, znam šta je tako lepo. Da vidim. Znam da to zbušuje, to moram će skinuti. Главное.
Ne znamo, ne znamo da trga čim gore što treba. Ne znam. Poderala moram pojesti. Okej, se nisam baš ljubo se u toga, ali... Ja nisam se čim to skinuti kako. Kako to sad skinuti? Ne. Trebalo bi nekako razvaliti taj... Čekaj, vakće. Što mi mora? Znači mi ga... Čekaj, što bi bio ušao unutra, a da je tanko, a da je, da mogu prerezati. Onda kad ga dobijem... A tipu moraš mahnuti. Na tipu, da. Da bi mogla daži do širaka. Evo vidite ljudi, mučimo se sa tiplom. Da. Da, tipa mi se i šarof mi se okreće. Kaj sad? Kaj sad da napravim? Ah, sabe, meu filho.
kad moja Dragana je insistirala da hoće šrafe dole, i onda dragi nje se nije slušati. A tati je sve jedno gdje šrafe bili. Ja volim kad neko sluša opustva. Obožavam to. Takve ljude najviše cijeni. I sad smo... ne mogu niko... Mi je lata čim bi preslikao ovo, a ako ovo nosim, idem, mogu bi stregat ovo. Sad šta? Super, vidim. I ja. Da. Mhm. Da. Čekaj. Daj mi... Znam što s tim ću ja to napraviti. Daj mi probat ću. Okej, što? A šta ovo, tipla ti je? Probat. Ovo je urnije, već to ne tipla, možda se bolje. Unutra. Uff. Ah, tu je petina. I jedna je tišnjata. Jedni... Oj, oj, oj. Ah. Jesi? Evo, sad ću samo malo. Ja mi metim tu ispod sata i u terađu ovu rupu iskoristit. Ovu zakrpa gleterom. Gotovo. Eto, vidjet ti dok. Jo, ljube moja. Ha? Ja kažem, mi smo ja u kadru, ti meni ti kuhinju i meni se.
Opa, ide. Gdje mi je? Čekinju mi daj. Čekinju. Tako. E, sad mi treba... Ne znam ga navadi. Ovo će bit, uff. Uff, bolje, uff. Najdje, to ćemo još tako... Pa imaš njegove šerafe. Ha? Pa imaš njegove šerafe. Pa ne, jesu manje dobro. Okay, ide. Znači mi je zvuka, zvuk bušilica, ono. Ja vidim sad šta smo sad, da smo šta da mjerimo nismo. Opet ti ono opačke stavio. Ma jebem ti opačke. Ma ne, ovo si policu si na opačke stavio. Ti si mi davala, Gordana. Nisam niš na opačke, ti su te lupe. Čekaj, ti su lupe. Čekaj, stani, ti ne gure. Evo ga, evo ga, evo ga. Ali na ono meni se rupe, Gordana. Pa... Ja tu rupa ne vidim. Tu su ti rupe. Evo, gore. Evo, gore. Ne, pa dobro si stavio sad. Moram promijeniti da ti mi krivo ležište dala. Pa nisam, evo. Riba, ležište, ležište, ovo je ležište, ovo je polica. Pa ne znam, sad smo bili... Pa ne, dobro si stavio. Jer ove idu, mislim da i ove tu rupe njegove idu gore. Tako da ove tu šerafići idu, ja mislim da tako ide. Čekaj, sad ćemo vidjeti. Ne idu, jeba mi tako gledaj. Šerafići, rupe. Čekaj malo, samo malo. Jer ovo je druga. To ti je ovo, ali to ti stavljam. Da. Ako hoćeš da rupe budu dole, onda moram promijeniti. Je li tako? Da. Dobro. Da, da, da.
Kao, kaj smrt hoće. Aaaa, na šta su te rupe zapravo? Šta? Ispod na polici. Šta? To su ti zapravo još jače učvršćivači police. Znači, to su mislimo više različi što su dobili... Da, to ti neka ne ide u policu. Unutra, u policu, da. Pa, to ti kažem, da. Onda okrećeš policu ovako. I da ti šarafi idu dole u policu. Da, ovo... Da, vidiš. Da, evo. To je to. To je to. I sad samo ovako kreniš. Dobro, čekaj. E, to ti je to, da. Sad je dobro. Ono što smo se dogovorili kako ide. Ma meni ti je sve tak jedno. Nije sve jedno jer se mora polica učvrstiti. Pa, oprosti, kaj je, dolazi mi komisija pa će mi Evropska unija. Šarafi gore, dole, tak sve jedno. Ne znam, onda kaj. Čime? Dobro stavi šarafe još i pričvrstiš i to je to. Da vidim se da mora. Ali to je kako to čuno. Da, na kosu stoji. Da, rekao sam ti ne znam. Pa ja sam ti rekla da samo trebaš malo... Joj, ja nisam sad metnio... Ja nisam niš dirala. Nisam sad metnio nastavak za... Za... Ne znam. Au! Dobro je. Ja vas druju u nogi. Pa me izdje za noga.
Bolje li će nas globus? Sad moram globus tipa i sada. Joj, joj, joj. Ide, ne ide, ne ide, ide. Ne ide. Iće, uči. Daj mi samo klješta. Klješta. Daj mi ono tamo. Teta, klješta. Daj mi ono malo. Zove. Teta, klješta. Klješta. Aha, ide, da. Malo morgen, što bi se rekla. Da. Malo morgen. Tako. Znači, vidite, će se to napraviti. Kad je pao neke maske malo. Dobro. Kaj si to otkotrilo od ono sad? Ja ne znam, sad ne. Tako smo se sada imali sranje, nismo ga mogli nikako staviti. Te stvari tako ja obožavam, da je ono. Sad bi mi dobro vam da ide ovaj. Buć, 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 buć. Gdje je naš mali buć, buć? Odnosno, znam gdje je, što rade. E, ima jedan veliki problem. Koji? Da ne ulaze unutra. Ne. Njega?
Teknička djela više živica, nemam tehnička djela. Znaš ga? Da vidim što se sad, vidim kako on izgleda. Pa jebe. Kako sam to odlučao? Kako sam to odlučao? U tri krasne. Как все? Умайки. Ай, добрый товар. Možda s ovim jačim većim klještima samo malo promijem kako se jaču tovat. Probaj. Kako sam ono istrenala, tako ću i ovaj... Jedina mačka je možemo. Čekaj. Samo malo, gdje? Ne, nema ga tragat. Jedina kad možemo, da vidim se nekaj ovo. Ne možeš tako, neće ti ništa biti od toga. Ne. Preko šarafa. Ne znam kako se zove. E, čekaj, možda ga... Treba ga ovako kretati, čekaj. Evo ti možda, ti lakše s ovim većim. Ne znam da bi što hrvati. Kad idem na mjere? To idem na mjere, kužiš? Prvo ću ga sad okrenuti. Sam pada rubnik na stregače. Pa da stavim plastiku. Čekaj, prvo ću ga sa rubnik. Ovako. Ovo, ne, ne. Ovo, ja vidim gdje sam ja. Gdje sam ja gledam tako završi.
I kako da ga ja zapnem? Čekaj, samo. Ima neka rupa, no? Kako da ga je... Ovo bi trebalo biti ovako ravno. Čekaj. Opa, ajde, ja. Evo ga, sad. Ne, čekaj. Ne, ovo ti je... Ovo kuda? Ne, ovo ti dobro sjedi. Ovo je... A da. Je, je. Upravo se ti. Ovo treba malo... No, dobro. Upravo. Hoće da mi gađa stvari. Znam da što je sad to tako, čekaj. Samo malo, sad sam uvidio stvari, gdje mi je sad dodatak tu. Zato nije ravan za zid. Sad znam da što, čekaj. Ajde. Evo je ova plastika, vidi vam. Zato je to. Pazi, ide cijeli šarac, no? Dobro. Evo ga. Evo vidiš zašto. Uff. I sve ga treba dobro nabit čepčep. Evo ga. Daj, samo malo. A samo malo? Samo malo, znam šta je. Vidim šta se događa. Moramo ga raširiti i nekako ga... Ne, znaš šta će nam ne praviti? Čekaj, ovak. Pa sve se... Ne, znaš kaj ćemo ne praviti, ne. Ajmo to ovak. Čekaj. Čekaj. Ne, ne, ne. Ajmo ovako. Daj, to je to. I drži ravno. Da vidim gdje su rupe, tu su rupe. Drži ravno. Dobro, daj, čekaj malo. Ovako. Ravno drži. E, krivo. E, ovako, evo ti ga. Razloga tvog problema zašto ne možeš ravno namjestiti, zato što ti si opet krivo stavio bio. Sad samo malo, dobro, ovako ćemo. Sad ćemo. Evo sad, samo malo. Za ovo, držim sad, dobro, samo te. Da, samo moram gledati koji mi ide unutra da ja mogu ući više, recimo, to nešto. E, sad je ravno. Ne, ne, gledam s čim bi mogu, koji mogu ušao. Idemo prve dolne. Dolje, čekaj. Ako niš drugo, bit će televizor, ja da se ja drugo blizu. Ma, i dobro. Drži, no? Sad ga. Da, sad ga. Ne, u gornji ideš. Ne. Pusti idemo sad sve, sve bušimo. Dobro. A koja nek bude ravno? Pa je ravno je. Dobro, ušli smo unutra. Onda idemo ova rupa. Eto će malo biti. Dobro. Dobro. Evo ga. Dobro je. Evo ga. Već kaj ćemo mi se tu napraviti. Sad makni ovo. Čekaj, a onda barem tu i tu. Da, ali onda budemo, da imamo čim ravno. Ja ću tu jednu mednut tipove nešti da se zašrasimo. Da nam jedna strana bude zatvorena. Da nam je lakše, da možemo centrirati. Pa dobro, da, ali evo viš, tu si probušio sve točno. Dobro.
Ajde sad na ovu drugu stranu, pa ćemo lako ovu sredinu. Ma, sredinu nekako malo. Opa. Spremna? Da. Dobro. Kriva, sad smo držali onda sve točno kako treba. Da, sad, jesmo, evo ga. Sve ravno. Sad bi trebali, dobro, sve ravno. Ok, ajde, sad maknem se da vidim nešto. Joj, kako ću ja sad stipla, malo ću mi nekako pa proširi malo rupe i gotovo. Vulkarno se, znaš? Malo su vulkarno. Ma daj, samo ti je to na pameti. Pa ću mi. A jedna. Oho, dobro. Onda ćemo ovo iščupat, ono ovo pogledat sve i imat ćeš novi zid. Da. Hvala Bogu. Letra ima. A kaj je sad? Možda je cilja. Zašto? Ne može mi. Izgleda. Pa da mi malo zaudaramo. Ne znam što je to. Ne, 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 Na kakvi? Čekaj, sad ćemo mi to riješiti. Čekaj, ide.
I da, to mora se čekit ćemo. Dobro, evo ja sam da rokat. Upiknem unutra. Ma, tako mogu ja da nam godine draga. Da ti treba biti. A to uopće niče. Čekaj, daj da vidim. Čekaj, čekaj. Ne, trebaš ga držati da ti ide ravno. I onda se polako miče. Ne, Stina, to staćeš ti ruku sa novo. Boga, buš će prst zretno. Čekaj, gdje ja ne budem s njim i teren i... Ja vidim. Joj, da smoki, kombitan. Jel ide ono tako, ne daj ruku ću još malo. Čekaj, ide, ide. Polako, ali ide, pa ne može. Idem ja pomoći, čekaj sa bakom. Gore, nisam devosti. Jaj, jebem ti kuće. Jaj, jaj. A braće, jaj, jaj. Aj, jeboga, vrag. Ah, vragu. Ova ide, ova je druga. Gdje mi ide, frkava neka. Čekaj, gdje da ja neka vidim. A čeče. A kaj ne bitni, ja ne vidim je tvoj pomoć. Vidiš, povim tu. Ona se iskrivila. Idemo. Ne, odi ti tamo pa čao čupati. Evo ga. Pazi da ne pukne još. No, neće puknuti. On nije ni ušao. On ti je ostao na početku. On se iskrivila zato. Aj, majte, koju sada ne... Daj! Samo ono nešto. Čekaj, da vidim, ali ima onih stavlja. Pa da se potrošim, čekaj.
Ide. Čekaj, sad ćemo gledati. Ide. Ako ideš? Čekaj, mogu da ruči. Sad čekaj. Čekaj, di mi je čekić pravi. Ovaj baš da sad možda... Ovo, ko mi baš ne ide? Kužiš, više ne smijem, tu je struja, tamo je struja, ne smijem, jer je... Ovo treba počupat van, treba pogledat, ja ne znam, tu nije prsten se zavuka. Ne, to treba sa kreštima, ne bude. Ходите то вам без этого. Ну-ка, снова тут попал. Где моя друга крещена? Там все. To ti je struja, kužiš, instalacija, nek zabušiš, bumniče mene, struja nekoga. Ovo ti je sve čisto, struja ide ovako. A tamo isto ne možeš ne ide ovako i penje se reba ali desno. Kužiš. Možemo ravniti toga, bojim se radi smjernica, šta i kako, stvarno. Da, idem probat možda učin novo, ali idem samo... Jedno, što bi moglo se uređavati. Pa bi zašrafit. Čekaj,
hoću da. Sad ćemo probati računati lišće pa samo. Ovo ti ne poznamo. Da, ne. Oho, idemo, dobro, super. Još ću ga jedan put i jedan. Jedan put. Jedan put ovo zabuši. Da, ne znam nije. Da. Čekaj. Ok, nije da se ovo. Se ovo zatvoriti. Ne znam. Tako. Ne znam kaži. Šta bi bilo i kak bi bilo? Uopće ne znam. Kud to bušit? Čekaj. Ne polica. A kad bi... Te ti rekla da u ovu rupu ide? Ne kužim šta se zbiva. Kud to zabušit? Ja vidim pa će od tu negdje početi. Ali on ne ide, on ide do jedne određene mjere. Ja ne znam ko to zabuši. Ja sam nekao to zid super pa ga zabuši gdje hoćeš i ja. Kod ga zabuši, to je to. Na to je stroja, vidiš, tu se ne bi dvaj vidjet. To ne ide. Čekaj, gdje je sad? Pa vratni se, iskoristi rupa. I ove dvije se iskorištene. Sve je sad. Čekaj, ovdje znači samo ovo. Samo ovo. Čekaj. Ove dvije se čak iskorištene. I sad, kad bi tu ušao. Čekaj. Sve ovdje nešto. Kad bi tu ušao. To su tu mjeri, ili tako? Da, moraš paziti u spin instalacije. Da, to je da. To. To, ali sad ja nekaj drugo, kad bi on, kad bi mi titla ušla unutra, onda na 1, pa 2, pa 3, pa 4, sve ti gotovi nisi. Tu recimo gotovi. Ne uopće ono. Samo moramo paziti da nismo izbušeno struju. A tu ne mogu vjerovati. Tu ništa ide. Tu je. A kad mi tu ništa ide? Tu ti smeta ono tamo. Kuća šta je betonirana. Ne, pa digneš ju.
Ne znam čime ući unutra kad tipa njega unutra. A to je dosta velika rupa. Je, rupa, ali ne znam da se tipa njega. Da, ništa. Idemo od tu. Tu još nisu ove... Jedino ispod nije ovako. Tu? Jebe, ali moraš gledati instalacije strujene na bubne. Ne znam koliko je daleko. Onda najbolje tu. Ovako. Tu si najsigurniji da ne boš nikad posuo. Nema ništa. Nabio. Ne, da. Evo tako. Tu i gotovo. Ne, onda idemo tu ravno. Čekaj. Da opet satu ne smeta. Da, dobro. Evo ovako. To. Ajde ovako ćemo, čekaj. Evo ovako će mi u grob stisnuti. Čekaj. Da vidimo. Čekaj, daj meni ide. Ovo ide tu. Idemo sad jednu po jednu oko majke. Pa ćemo ići. Evo ga ovak ja. Držim čvrsto za ovaj dio. Znači ići rupa po rupu. Dobro, ne, ajmo rupu po rupu, babi. Aha, dobro. Da će ići malo sljedećim borderom, makne to vam. To makne vam, sad imam rupu, idem sljedećim borderom raditi. Aha, najprije ćeš probušiti, pa onda proširiti. Da, pa ćemo ponovno. Tipa uđe, onda smo mi finito, kapiš, kužiš. Dobro. Oho. Sve ćemo ti izbožiti. Mi smo kuli. Baš? Raširio,
Jesi, dobro si je raširio. Dobro, makne se regla sa tiplom. Ako ne bude bila i prvijek? Ne, bit će, ali vidiš. Premala. Koja je dobra ispravnica, plava, vanja, da vidim. Opa, Matiću zaide unutra. Ide unutra. Bravo, bravo. E sad će biti bravo, bravo, ako ide. Da zdi. Aha, ide. Bravo, bravo, nema. Uzmemo ovaj čip. Ovo je pak nešto drugo. Aha, ide, bravo, bravo, ne. Au, pičku materinu. Ona ti mora biti... Ništa, gotovo. Imate tipla i... Izgarac i sve. To mora sa šaraf cijelom. Sa šarafom. Bazi koga, nećeš moći. To će se ovako... Vrneš šaraf unutra. Čekaj, moraš uzeti šaraf cijelom da ti uđe šaraf na pola. Da bi ti moglo puknut. Kužiš. Ovako, ako pukne na šaraf, ima šaraf manje. Ja ne znam, kud, šta. Ne. Pa ne, pa dobro smo sad ovo izmjerili. Jesmo, ali vidiš da tipa ne ide unutra. Možda ovaj tipa ne varimo. Te gurni već za mne. Na zora treba je. Ne znam, kažem. Primeš šarf. A to ide što oni tešti me ljubim. Čekaj. Ajde, što je? Sada ću to prijavati. O, majke, ti zidovi su. Čekaj, ljube. Daj mi onaj dodatak. Čekaj. Evo, ja ću probat njega zatvorit. Evo, jesam. I tako. Ja, ljubi, kužim. Ne znam. Šta? Ona je duboko. Ide, ide. Ovako. Čekaj. Dobro, ide. Ide ovako. Ali sporo jako, ne znam. Ne znam više šta s tim napraviti. Misliš da ja znam? Znaš šta, na njegu više izmorilo me evo kad sam radio imena. Majke mi. Daj!
nastavno, znači mora petinu napraviti. No imaš vatra i zaborimo ju. A kako? Okej, okay, ćemo razit srušiti. Šta je s tim gizarima? Ne znam. Daj. Ja sam iscrpio. Uopće, ne znam kako je drugačije, još rano, nije mi jasno. Pukla je. Ne možeš ništa. Znam, radi šarac, umro zagletam, ne znam sad. Stvarno, gle koliko rupa smo napravili i jednostavno ne kužim taj zid, šta se zbiva. Uopće mi nije jasno. Kud to metnu, tu antenu i taj resive. Nemoj Boga, nemoj. Uopće, šta napraviti? Znaš šta? Ti si antenu imala u ravnini ovoga, jel da? Znaš šta, Boga? Ajmo ovako, gledaj, smiri, čekaj. Čekaj, uspiješ to napraviti, pa makar probušila zid. Makar si srušila kuću, napravit ću to. Dobro. Makar si srušila kuću, napravit ću, pa... Makar mi to bude zadnje. Ja ne znam ovo. Gdje taj korak? Je. Ja ne znam ko. Nema, to je bunda gleda nekoga. Nema, idemo još tu prava gdje je bila stara antena i zdravo da mi ženje, ajde. Čuješ, Bogi. Evo, samo malo. Ovo je bi mora ići, da. Čekaj, nemoj, taj ostaje, to ćemo da zatvoriti. Evo, samo malo. A ne znam, kako ne bi, kaj te tiple, ne idu unutra, šta je to? Koja to? Čekaj da vidim samo koji su to bio debine ovo bolero. Dobro, ostavi, budem to da gleda Boga. Ne ide, budemo da gleda. Dobro, sam još. Možda pravo s ovim. Ma nećeš, on ti ušao unutra. Ja ne znam s kojim. Kada idem. Ne mogu. Šta sad? Ovo je veći borar. Vidimo ove tiple.
ne možemo rastegnuti, ne znam da li imamo dosta dugačak kabel od antene. Dugačak kabel ti na USB-u. Ja USB kabel imam metar i pol, tamo gore kod kompjutera. Čekaj. To je sve tu prazno, onda ćemo ga tu probati. Ovako ćemo ga to, sad je to malo. Sad ćemo ići na test. Čekaj, onda da bar... Idu ravnenite rupe. Dobro, ja ću da pušit prvu rupu na metnom artiklu i onda idemo sa menim. Ajde ovako. Čekaj malo. Ne treba sad ništa, pusti mene i idem sve, ne mogu ići kroz ovo, gledaj koliki mi je borer gore. Dobro, dobro. Makni, ne možeš, da. Ne mogu. Ide, da idu ove crvene, ja bi neko crvene, volim je briga, disli, daj mi neko će, ovaj, kao ispredno, ona boga mi nije. Ne, evo ti, evo ti, autičku, strinu. Hvala, nema mi živčanak, molim te, daj da vidim. Ne ide unutra. Naprijed mi pasim. Pa pazi, da bi siva bila drugačija od ovog. Čekaj, sad ću vidjeti. A nisu isto su.
E, majko, da je baš i majko. Čekaj, ovo je kraće. Skraćim pravo. Da vidimo, drži čvrsto, odlično. I opet skliznula. Nije skliznula. Tipla je. A nije. Gledaj. Nije, nabijena je srdi. To me nisam... Do kraja, znači da... Evo ga. Sada treba pogledati ove rame. Ovako mi izgleda kao da. Sada će vam biti. No, pa daj! Šta ti je, zašto nećeš? Da, javno je. Dobro, makni. Ječeš ti njegi još da će vrstiti policu na ove šerafiće male i još, još trebaš tu, tu i tu, još tri šerafa trebaš za šerafa. Da, tri će ići, neću. Ovo, ne bi, pa to ne bi. Tu onda sad moram... To je drugo da nešto jako teško drži, pa treba... Ma ja sam ovdje, pa neću sunometat. Ne bi sunometat ovdje. Mislim da sam konačno uspjela. Ne znam se. Posao. Posel, osjel, posel. Sad ću mu ići. Je li to ravno? Je. To je ravno. Dobro. E, sada. Sad ću sa drugim bojerom. To malo... Daj makni ovaj. Umakni ovu stabiljku, samo da kreni desni. Ti njega stabiljku makni. Pa dobro, konstrukciju. Pa dobro. Ne znam. Aha, a nisam te skužao na što misliš, misliš na ovaj tu. Evo ga ovak, može. Ja razumijela metru, pa nije mi jasno bilo. Sorry, malo sam se izgubila. U prijevodu. Sada ću medni cijeli. Evo ti tiplu. A vidimo. Ali da ti ne pukne. No, ako kao ne pukne, nego će ne ići unutra. Tu već ište što mogu. Mislim grupu. Još malo lupo bilo proširi. Dobro, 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 da ne probijemo nešto što ne bi trebali probiti. Nećeš. Evo ga, sad je uletila sam, evo ga, čekaj.
Evo ga, s prstom sam vino gurila unutra. Ljudi, bolje da je ona meni neka i dala da je ja uguram. Daj šuti. I sedmi sam, a ja. Dobro. Ili ako ćeš ovaj duži? Ne, ne, ovaj je bolji. Dobro. Da. No comment. Bolje da ti meni daš, da ja nekaj tebi prekuram. Čekaj. Ja, ja to nije ravno, to ti je ravno gorno. Znam da je javan. Ne možeš ravno ništa. To ti je koda kuhav šerbu. Šerbe. Vrtim. Vrtim, da. Ali gore samo pa da ne namiješ šarbu. Evo ga, pa ne do kraja. Ja sam ti ga samo malo... Da ga pritegneš i gotovo. E šta ćemo vidjeti, smo mi dobro to izmjerili. Pa jesmo. E sad ćemo vidjeti što će te to reći. Na opačke. Makar znaš šta, ja ove rupe ne kužim. Ne kužim te rupe stvarno. Jer... Čekaj malo, evo ga. I tako i sad bi trebao, da još trebaš gledati da to zaradiš. Čekaj, ja vidim nešto. I onda ćeš tu ove njegove širafiće ova staviti. Ona se još da čvrsti s tim širafima. Ravno je polica. Dobro, svoj stavljaju. Makni ruku. Dobro, ovo znam da pada radi. Dobro, čak. Evo, ravno. I taj... Imam ga stare jebe. Čak možda i ne bi trebalo. Ne stavljamo ništa teško. Ha, da, moram. Još ove donje rupice dvije bit osigurane. Da. Izbijam. Kao da smo naši? Nismo. Čak. Znaš šta je ovo, meni se čini kod da malo kosu gleda. Gledaj. Ne ima djaka. Ne, nije bio dobro. Dobro, ajde, budem. Dobre. Još malo napitegnem. Čekaj, ajde da ja ću to. Evo. Evo ga gotovo je, ajde. Ba. Skoro palo. Dobre. Da ja sad to vidim. Možemo to vidjeti. Dobro. Dobro stoji. Ali gledaj, kaj tebi nije nakrivo. Ne, pa ovo ti se još... Je, ljubav, ali evo ja držim kao da se šrafi zove. Pa nije. Ravno je, pa... No, ja ću ti mednuti, no, šrafe, di su ti? Evo ti, jesu to te? Da. Da. Ne to, to znam, nego unutra. Daj. Da vidim nešto da mi unutra. Ne možeš vidjeti kroz to. Čekaj, pa sa mobitelom možeš prosvjetnuti kroz rupu pa da vidimo koga. Prosvjetno da imao će se ovdje flešnica vidjeti.
Ne možeš to vidjeti, to je malo ko, ko jarac malo. Ne, mislim, svjetljiku. Ovako. Ne možeš niš vidjeti. Ma to nije niš, ne probušeno. Ma je, ja mislim da je. Ha, ti misliš. Ja ne znam što mogu. Ono kao, nacrtano je kao da su probušeni, onda dobro, daj čekaj da vidimo se. Kad oni kaže da je, onda ćemo vidjeti čekaj da je jedno pa ćemo. Evo ga, sad sam ja proširila sa, s ovim. Vragu, idi. No, ako sad uništiš Rafića, nećeš mu niš. Čekaj, samo. Ja idem, idem. To je Šerafić njihov. Gdje? I šta bi tu? Gdje? Čekaj, da onda tu neće. E, se treba obušiti još. I na to ide s ovim nastavkom od bušilice. To je ovo u sliki 5 je tako kako je. S ovim. Je križni, ali sa, mislim ovo nije križni, samo da je nešto. Hoću li ga uspjeti. Možda bi trebalo sa bušilicom se malo začiniti. Gdje je? Evo ti je. Makar mi ovo izgleda krivo tu. Krivo. Po čemu vidiš? Pa nije krivo. Ovo ti je poravnano lijepo, dobro. Zato što su ove, kak će štiple drugačije? Ja ne znam više šta će, šta više hoćeš. Dobro, gledaj, budemo, vidim. Ja vidim to. Ide. Idealni moraš staviti na ovaj. Dobro, ajdemo. Stavit pa ćemo taj jedan na šrafu. Ajde, plako. Čekaj, daj, a da probaš ručnog najprije, čekaj. Ne, baš, ne može se, mora se baš ugodit. Ajde, pogodit ću ti ja pa ti šrafe. Evo ga. Hmm.
Ne ide. Mojić. Ja ti ja pomogu. Zada je pukao šraf. Nije pukao, nije ti pao. Pao ti negdje. Ja ti još jedan pali. Čekaj. Čekaj, čekaj. Živo sranje. I te moderne police. Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj malo. Imaš novce, pa ja ću ti se dobila ranit zboga. Zid, jedan, dva, da. Čekaj, stani malo. Daj ovak ćemo napravi, stani malo. Boga. Stani. Ej, dvanje policu vam. Ja ne znam šta. Nema, ne mi treba. Ne treba ti znači. Goga. Alo. Alo. Možda mi. Jako je teško, kužiš, čekaj. Daj mi... Vidi, što? Sad ću ja nekaj da sam ovo. O jebo te živo. Ne može, sad toga... Ne, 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 stani malo, sad ćemo ti to sada. Ima jedan, jedan... Sad smo ovo, sad smo ovo, čekaj. Riješit ćemo, danju i dobro. Čekaj. Samo malo. Samo malo. Daj, sad ćemo mi to riješiti ovako. A kak ćeš onda staviti policu natrag? Sad ćemo. Da, vidjet ću. Uzmi onaj mali čarapčić. Mali čarapčić uzmi. Ne možeš policu posle stavit više. Riba, samo probaj jer se čarapčić probija na ovo. Jak probija, onda smo mi nekaj polavljeni zidne, razumiješ? Evo se čarapčić. Ako je to taj... Koji je šrapčić ovaj, koji? Mali su, sitni su. Ovo? Da. Jel ide? Ide. Ha? Ma ja, mislim, da. Da ide. Ide sa križima, ovo je. Ne, ne ide. Ne drži ništa. Čekaj, evo, evo. Ali ti ideš sa ravni, ne ideš sa ravni u križnu. To ljube moraš zaboraviti. Evo ti križnje. Ma nema to nikakve koristi, to su stranje, ali police. Dobro, stranje, onda ti odi u elementu i daj 400 kuna za jednu policu. Stranje. I meni je život sranje pa živim.
Idem sad po nacrti zdravo, kome krivo, kome pravo. Pa cijelo vrijeme idemo po nacrtu. Znam. Ne mogu kužiti kroz ovo, ja ne znam jel se to buši ili koja pička materina, jer ne vidim. Ne znam jel se to bušilo. No, iskrivile su se rupe. Kako su se? Pa ne znam, kako iskrivile su se rupe. I zato ne ide. Onda uzmi ovo i da vidim. Na završavanje. No ne znam, neće druge basit će ovo. Kad ne kažem šta mi je. Ali ništa ne ide tu. Možda, čekaj, sad ćemo zanimati sad ovo, da vidim sad što će biti. Ne znam, čekaj, onda tu imam nešto centru. Aha, kužim šta vam sad rade, jer oni računaju. Čekaj, sad kužim, šta se to, koji je to igrokaz? Oni računaju ovaj dio. Isuse, ja se više rušim, ne mogu rušim. Kaj se zakljaj. Oni računaju da je ovo zid. Onda ovako bi trebalo ostaviti, samo čekaj. Evo. E sad. Sad mi moramo ovo napraviti. Ovo. Namakni ovo. Daj mi ovo. Rupe idu ovako. Rupe idu dole. Dobro, nebitno kako rupe idu. Aha, nebitno. Onda ovo što radiš. Po nacrtu, ali nebitno kako rupe. Dobro, dakle mi se deriš. A samo ti kažem. Prosti, možeš mi lijepo, smirenim tonom reći. Lijepo, smirenim tonom. Ja nisam glup, ja sve čujem. Ja čujem kad i ova telefonira pred nas. Tako. I tu ime. Daj mi šarak cijega. Ovo je ovo križi. Dobro.
šta je s tom dijelom. To ti je točno to kako smo izmjerili. Ja. Istina? Sad ću uzeti dasku, da vidim nešto. Trebaš računati za ove dolje. Dobro, da ja nastavim. Šerafe. Vidi. Pa ne znam. Pogledaj. Samo ga pritegni. Da. E sad, sad nama treba ramu. Znači nama treba ovo. Jer tako, ovdje pogledat negdje iz daljine. Da, ali trebaš skinut to. Dobro, da možeš... okej, okay. Ja trebam skinut, ali meni sad treba ramu. Pa ono kako sam ti ja namjestila tamo je bio izvan ovog, tako i smo po tome radili. Dobro. Da, to, evo, to je to. Da, ovo su dva, mislim, mala od ovoga. Aj, koliko prtljanja. Da. Kako da? Ma to je dobro. Samo ga pritegni dobro.
Dobre. Da, dobro je to. Učvršćeno. Sad još samo trebamo staviti ovaj. A kaj da ono nećeš sviđati? A možemo samo da probamo šta je sad kad smo učvrštili, da vidimo da je... Ajde, daj, kjačo. Dobro, sve meni taj šaraf. Šarafiće. Nekako ravno odložiti. Ej, iščupao se ovaj jedan šaraf. No. Sada ga nabrala. Kaj, šaraf ili tipla? A ne znam šta, moram... Tipla ili šaraf? Mislim da je šaraf samo. Dobro, onda ćemo skinuti prostor, pa ćemo da je... Neći ću. Ne, to... Samo trebaš da stegneš raf. Dobro, ja ću uzeti drugi, možda nema veliku... Bolte... Evo ga, evo, ovaj će biti bolje od drugoga. Ovo je malo duži. Dobro. Ovo je isti ovaj. Vidite? Ide. Da vidite kako ću probati mušnice. Čekaj, da prvo ja probam sam, pa onda ti do kraja sa mušnicom. Dobro, kad se vidi baterija, koliko ima? Ne znam. Ajde, kjarcu, stavim na ovaj i pa na to. Ne smijem jako. Dobro. To je to, sad da vidimo šta je s ovim. I zašto ovo ne ide. E sad bi trebalo ići. Tako. Ajde, vrago. Pa ovo... I zajebana sorta i gotovo. Dobro, je sve zajebano pa i to. Čekaj, sam malo za njih kada se bilo. Daj. Pa išlo je, koji mu je sad? Dobro. Dobro, dobro. Čekaj, daj, da vidim ja. Pjesma ti je sljedeća da se tu neka iskrivila. Dobro. Ti moderne police. O. Baterija ti je na 5%. Dobro, super. Ovdje tamo imaš penjač, kabel i na njih ne mogu prištikati. Kaj?
Nek ide da jarca i natrag. Sve. Kako je tak? Moderne police. Samo smišljaju gluparije. Eto ti, to ti je. To. Šta da sad radim krugu? Evo ga. Okej, hvala. A ništa. Ne znam što. Bolje vrlo. A ja mislim to ono, kaj? Odakle je jedan izgleda? Čekaj da vidim. Dobro, hvala. Čekaj, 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 možda ovo. Ovo ga jebe, čekaj. Da, tako ide. To je okej. Ne znam, možda tu nešto. To ga malo blokira, znaš. Čekaj, čekaj, čekaj. Dobro. Sad sam da ga jedno. I sad treba drugo da ga... Mislim da je to policija s greškom. Ma nema što vidjeti da je policija s greškom. Gledaj, ovako. Znaš što mi je gledam? Da je to policija s greškom. Dobro. Uči mi je to to. Policija s greškom. Dobro. Na njega ravno godno tručno. Čekaj malo. A Bila, kužiš? Mi to onda sarinja kad smo šaraf trgali. Mislim da da. Aj, to ti je tak željezo sranje. Baš ono. Da. Iskrivilo se. Stop. Na kraju, da. Očito je kak smo... Dobro, okej, dobro. Okej, ljude kiste, čavamo se. Hajde tu napravim. Baterija je kriva bila. Šta je, su gasla? Kad bi tu mogao? Da vidim sad kad bi... To bi dobro. Hvala bi dobro. A kaj da tu letne? Rekli bi toliko o tome, a? Ma, rekli bi svašta, ne.
ako si kaj imaš, neviem, uzmi si kruha. Tako. Hoći li da ja samo da barem tu policu složim, onda ne, hoćemo ovu malo ići samo u kupalnu, pa ćemo si da kupit još dvije male i gotovo. Pa se to iskoristi. Da se ništa ne baca, a bit će meni. Šešom. A šešom. Dobro. Da. Ups, dobro.
Kaj? Tipla. Ovo je za bajicu. Što treba nabiti? Mislim da malo krivo otišao. No, to mi je nešto što je kad sad u rotaciji sam se izgubio dio na batinu. Pa tu ti je, pred nosom ti stoji. I to dosta. A da, bi to bilo ovako. Onda samo sad imam, koliko ja znam, onda samo treba još jedan šarif. Koliko ja barem znam.
Da, vidimo sad ovo. Ovo je čudo, ovo tarasne kave. Ovo bi sad trebalo biti točno i trebalo bi ići. Opet isto stranje. Ne, nego ja ne mogu pogoditi. To ne mogu što. Daj. Čekam. Aha. Još. Aha, ne smijemo. Moramo vrnuti isto vreme. Jedno i drugo. Znam. Jer jesi? Čekaj. Čekaj. Znam što sam napravila, samo opet imamo veliki problem kako da ne pojete. Pa možda. Ajde. Čekaj, moraš, mora ti biti. A mora, znam da mora biti. Čekaj, ajde ovako. Idemo u ravnini šarafa. Pa to pokušaj mi napraviti. Ali mi ne ulazi. Čekaj, moju si odvukla ono u zadar na ljetovanje. Ono, svoj... E sad tvoja je mi ušaka. Sad tvoja nije ušaka treba. Sad moja opet ispala. Pa u materinu i policaj i držači i jebena. Jeste tako. Kornica. Kornica gola. Čekaj. Ma to je sranje od policije. Dobro, Gordana. Aj, živče, niti. Čekaj. Ma, ne možem. Ma, možeš, da, sve. Treba ravnomjerno gurnuti jednu i drugu. Čekaj. Gordana, jer ti uzimaš tih milimetar i pol. Milimetar i pol na ovim šrafima jako puno znači, kužiš. Čekaj, ajmo ovako, ajmo ravno gore. Na živčani. Dobro. To je jako teško kad se ne vidi, to bi... Dobre. Da mi se to ujebate. Jebate živote, to nešto lepo. Moram to šarafom. Ja, gdje se šarafi od ovoga? Gledamo, dobro, ajde. Ajde, daj mi ovaj, ti odi samo. Napadaj zadara, ja ću... Trebalo bi šerafe još biti. Jedni trebao si dobiti još jedne šerafe sa ovim. Možda si tu dole palo jedne. Treba pogledat. Zrvaj. Dobro, budemo pogledati. Eno i tamo. Dobro, to ćemo onda malo iskoristiti. Pa ne možeš, moraš imat baš, ako su ti preveliki, neće ti bit dobro. A, tu su pak neki drugi, a onda možete četiti. Da vidim. To je to, to je te police. Ja mam i cijem.
Dobro, meni treba jedan križ. Majko Božja, moli za nas. Zato što trebaš sa ovim... Ne izbušavicom, nego sa običnim šrafcigerom. Zato što su rupe male. Dobro, daj meni, ajde. Ajde, daj meni. Daj ću što ti nabiti glavu. I tak i tak u toj glavi nabiš. Čekaj. Daj ručno, pa ćemo onda. Čekaj, ne vidim rupu. No daj, hvala. Dobro, ne, to je ne izvrće. Da ja ću. A kad ne biti moraš u njihovu. Da, da se. Baš moraš. Opet se nešto iskrivilo i nekako... Čekaj. Aj, jebem te živote. Joj, gdje se palo tu? Mislim da je palo tamo prema tebi. Ne, nije. Da si mene spustila po ruku. Ne, nema. To je šta si... Kako to da ti povrsta? Dite, gracias. ¿Cómo se puede hacer? ¿Qué es lo que se puede hacer? Chico gana. No, treba prvo. Proći. Nema nekako zbušili tim gada čekaj. Nije ušao ga. Neće mi ući. Šta bi rekao onaj, ti Boga.
A ja nisam znao što znači kad kažu čovjek Boga, što ti znači fali te Bože. Rekao, ma ne, ti i meni, zašto kao. E, sad, ajdemo ove rupetine pogledati. Čekaj ja... malo da... Gdje je metla? Ne, to će sve usisavačem povući. Ali kažem ti, daj mi jedan stolac ili daj mi nešto, idemo ove rupe pozatvarati. Pa šta, nema ni jedan stolac osim ovom na kojem sjedimo. A dobro, daj mi ljestu, no. Pa tamo su bliže tebi. Tamo su bliže tebi. A je to snima tamo? Da, sad snima. A dobro. Da. Dobro, tu ide kaj antena. Antena i receiver, antena i receiver imaju ovako velike kablove. Pogotovo receiver. Možda imam metar. Da ja ovo malo popišem. Da. Sad se bušilo, prebušavalo sve. Da makni ovo u svesinju, da mogu metnuti ovo ljube, taj ugovor. Da vidimo dalje. Da, da. Pa ja imam ženu koja će me oprati. Boga ti. Da, ali ti trebaš i do mame sa doći. Tako. Dobra bušulica, nemaš kablove, nemaš niš. Da, možeš samo premiješati vamo tamo. Ano. Stvari. Je li ovdje? Je. Koga? Koga? Mislim. Zapisim.
rađeno. Eto ljudi, sve kad to sve pridavamo. Antena nam više ne bude bubala na pod. Ja sam se razmišljao koliko je to uopće pametno. Pa ne, recimo zgušit jednu rupu. Ko ono tečno. Tako. Da li... Kaj? Da će početi, pa ne znam. Šta? Ništa, razmišljam na glas samo. Dobro, ovo je dobro zatvoreno. Eto. Kaj ste rekla da je ona polica složena? Koja? Ona mala. Ne, ona ti je... Pukla, kaj? Aha, ono što sam tamo na... Da, nešto. Oni male. To ovo, gled. Ne, ona druga. Ma ono ti se iskrivilo. Sranje. Hoćeš ti onda otići da je u Kaufland pa vidjet, pa kupit mi. Jer meni treba za internet, ja moram radi malog dizat. Znam. Ovako jednu kupi, a... Ne, ne, ne tako. Ako ima manja od ove... A u čemu te da vezem kolice su ostala kod mame? Pozdrav me onu grečku. Nijeko to teško. Evo, samo da ja završim sa brisanjem. Dobro, dobro, da. Ovo neću bacit. Evo ne. Sada je još nema ništa. Trebala bi nešto stumpat, stumpat pa bacit. To je igrica. Ja bi mogo smijet zbušit da nam napravim štete. Oni su toliko oni kablovi veliki. Čekaj, kad već... No, brišem sve. I mi opet ruke. Kad će to sve opisa dobro. Dobro. Ja ću samo ovo... Obrisati. Gotovo je, sad bi trebalo... Ako hoćeš... Kažem ti, ako hoćeš odi po jednu taku... I po meni jednu... Čekaj. Po meni jednu. Jer meni treba za internet. Dobro. Jednu takvu uzmi, jednu četvrtastu. I... I to je to? Da, jednu takvu i jednu. Ove ne moraš uzimati. Ove ne moram. Znači, onda dvije četvrtaste i možda dvije ovakve uzmi. To je tipa nekih 9 eura. Dobro.
Tako. Ovo sam ja sve ovako strombala. Ove velike. Čekaj kako je baterija prva. Na pot. Joj, majko mila. Tako. Ovo ću samo dignut gore. Na stol. Tako, ništa. Samo malo. Dobro, to. Ti si doma. Ja meni ne treba. Ja sam doma, ja snim mrkom jednu kavicu, pa ću pojest. Ne treba mi ključ. Ne treba ti ključ. Samo mi treba mobitel. Da, ja sam. Ajde, tvoja okijarcu. Da. Eto, ljudaki, ako ste nas pratili... Ako slučajno u među vremenu dođe ovaj za mašinu. Dobro, može. Pa kaš čisto sumnja. Ja, isto, dobro. Eto, ljudaki, vidjeli ste sve. Radove i to sve. Da. Pa, eto, vidjet ćete i druge dijelove, tako da znate. A mi se vidimo u idućim dijelovima. Dakle.